Zenicka i ja plašam kako serik. I rekom, kako se vikaš? Ta mi reče, ja se vikam nasmevka. Ja se rekom, šoj me ta nasmevka? I ja prašam, koliko godini bi imaš ti? I ta prašam, jedna, dve, tri godine. I mi reče, a ti koliko godini imaš? Ja se rekom, pa pet.